Dobar dan. Gledate 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić. Naši današnji gosti su Savo Filipović, predsednik udruženja pacijenata koji se bore sa melanomom, je li tako? I profesor dr. Danica Teodorović, koordinator Euromelanoma Srbija. Dobar dan i dobrodošli u 15 minuta. Evo, za početak, Savi, dajemo reč, jer vi danas u Nišu predstavljate svoju kampanju kojom želite da osvestite građane o ovoj bolesti, o ovoj bolesti i o važnosti samopregleda. Tako je, ovo je naša tradicionalna kampanja Mesec borbe protiv melanoma i mi se ove godine prevashodno bavimo prevencijom, dakle, pokušavamo da ukažemo građanima da nije dobro da idu u solarijum, i da nije dobro da se sunčaju u vreme kada je to opasno, dakle između 10 i 17 časova. Kako nas je pandemija malo drugačije naterala da predstavljamo ove kampanje, vi ćete predstaviti knjigu Tamna strana sunca, gde imate ispovest i priče pacijenata koji se bore, ali i onih koji, nažalost, nisu više sa nama, pa njihovih rođaka, ali tako? Tako je, tako je. To, pacijenti su pisali priče, ljudi koji su izgubili svoje najdraže od melanoma, naši doktori, naši prijatelji iz farmaceutske industrije, naši prijatelji iz PR tima, dakle, ljudi koji, eto, sa nama se bore već godinama, da se obezbedi terapija, što je u određenoj meri učinjeno, ostalo je još da se pribavi adjuvanta terapija, i da se digne svest ljudi o tome da je zaista opasno izlaganje sunčevim zracima kada je sunce u zenitu i da je još opasnije odlaziti u solariju. Pre nego što počnemo da pričamo o vašoj ličnoj priči, o tome kako vi uspevate godinama da kontrolišete bolest, pre svega da, evo, pitamo doktorku, pogotovo smo poslednjih godinu i po dana slušali i čitali o važnosti D vitamina i znamo da bi trebalo da budemo neki deo dana na suncu, ali kada smemo da boravimo na suncu, evo ide sad lepo vreme, ako sve bude kako treba, možda odemo i do neke plaže, kada smemo da se sunčamo? S jedne strane, potreban je vitamin D, a tako i sunce daje i mnoge pozitivne efekte i dobro raspoloženje, a tako i sinteza vitamina D. Ali upravo kao i sama knjiga koja se zove Tamna strana sunca, treba se paziti i pravilno ponašati na suncu. Znamo da 10 do 15 minuta izložena na suncu je dovoljno za sintezu vitamina D s jedne strane. S druge strane, znamo da se moramo ponašati adekvatno na suncu kada je ono u zenitu. To znači da koristimo fizičku zaštitu, kape, majice ili znači zapravo odeću dugih rukava i fotoprotektivne kreme i sa UVA i sa UVB zaštitom, znači koje nas adekvatno štite. Čak i ta priča da UVA fotoprotektivne kreme koje su znači usmerene prema UVA i UVB zracima na neki način predstavljaju barijeru, nisu naučno dokazane. S druge strane, uvek postoji određivanje tako vitamina D iz krvi i adekvatna suplementacija koje možemo, ukoliko postoji neka vrsta hipovitaminoze, da ispravimo suplementima. Profesorka, Savo je pomenuo adjuvantnu terapiju. Hajde malo da objasnite konkretno šta ta terapija predstavlja i koju terapiju pacijenti oboleli od melanoma imaju u Srbiji. Pa sad, zaista, jednom zajedničkom borbom i udruženja Save i udruženja dermatovenerologa Srbije, mnogo toga se promenilo kada govorimo o terapiji u Srbiji pacijentima sa metastatskom bolešću. Ja sam često bila u inostranstvu, uvek mi je bilo žao zašto naši pacijenti nemaju tu terapiju koju mi možemo videti u drugim zemljama i da tamo nekako metastatska bolest se smatra hroničnom bolešću. Tako da je u posljednje vreme zaista se mnogo toga promijenilo. Imamo tu inovativnu terapiju koja je sada dostupna i našim pacijentima. Sada su pokuše i upravo i Sava se trudi, znači i svi se trudimo da dobije se ta adjuvantna terapija gde će se zapravo sprečiti dalje širenje bolesti. Trenutno će biti donacije u Srbiji, u tercijalnim zdravstvenim ustanovama, ali bi voljeli da pored te donacije bude zahvaćene zapravo čitav spektar pacijenata. Samo da se vratimo na pacijente, kako ste se snalazili proteklih godinu i po dana? Koliko vam je bila dostupna terapija i kontrola tokom pandemije? Pa, samo jedna mala digresija, ne znam da li se profesorka Teodorović seća. Pre nekoliko godina ja sam došao u Niš i nas dvoje smo bili gosti na jednoj niškoj televiziji, to je bilo da li 2016-17. godine, zaboravio sam nešto, ujutro smo bili i meni je tada izgledalo da ova inovativna terapija koja je danas na sreću prisutna i pacijenti koji imaju metastatski melanom zaista imaju danas najsavremeniju terapiju u Srbiji.
Meni je to tada izgledalo kao nešto što nikad nećemo dostići. Na sreću, dostigli smo. Nadam se da ćemo i ovu adjuvantnu terapiju imati. I tu se sad nadovezujem na naše pitanje. Dakle, moram da kažem da su se mnoge stvari kada je melanom u pitanju promenile. I naši odnosi sa Ministarstvom zdravlja i RFZO-om su danas na jednom izuzetno visokom nivou. Mi smo prošle godine, u sred pandemije, u maju mesecu, ako se ne varam, dobili još lekova za metastatski melanom, što je zaista fenomenalno, jer to je bilo u jeku najveće pandemije i ja stvarno, kao kažem, moram da se zahvalim ljudima iz RFZO-a, pre svega, koji su sve to odradili. To je inače veoma ozbiljan posao, to ne traje 3 dana, to traje nedeljama, svi su uključeni, znači nije ni malo jednostavno napraviti to. Što s druge strane, u vreme korone, evo, poslednjih godina i po dana, bilo je i dobrih i loših stvari. Korona je samo pojednostavila razumevanje odnosa u našem zdravstvu. Dakle, imamo određene probleme, imamo neke dobre stvari koje su zaista sjajno funkcionisale i u vreme korone, zaključno sa ovom vakcinacijom, ajde da kažem i to. Dakle, ovo što se nama dešava sa imunizacijom je fenomenalno, mislim. Znači, eto, tu smo na putu da izađemo, evo nas dvoje smo bez maski, profesorka mora da nosi masku još uvek u redu, ali hoću da kažem, vidimo svetlo na kraju tunela, kako je to rekla direktorka bolnice u Batajnici pre neki dan. Jel vidite i vi svetlo na kraju tunela sada, posle koliko već godina se borite sa melanomom? Pa iskreno, da. Znači, ja sam se promenio, dakle, ja sam imao metastatski melanom negde u decembru 2013. U martu 2012. sam prvi put imao dijagnozu melanoma, ali metastatski melanom, dakle četvrti stadijum melanoma, mi je dijagnostikovan u decembru 2013. Tada je to bila smrtonosna bolest. Dakle, kad su meni rekli imaš 7 metastaza na ljudima organima, to je bilo doviđenja prijatno. Dakle, više sreće u idućem izlačenju. Ja sam otišao u Nemačku po savetu moje doktorke, profesor Kredi Kandosekulović, i imao sam sreću da se uključim u kliničku studiju koja je omogućila meni da danas budem dobro. Dakle, ja sam već 6 godina bez metastaza, što je fenomenalno, i ja sada već počinjem da se osjećam posle svih problema koje sam imao posle velikih trauma, velikog straha koji sam preživeo. Dakle, ja sam sad onako dosta opušten. Imam na 3 meseca te takozvane velike kontrole gde rade i skenere i tako dalje. Ljudim sada u odnosu na situaciju od pre 2, 3, 4 godine, kada je tu bilo puno straha, kada je tu bilo puno tenzije, sada je to dosta opušteno odrađujem. Idem tamo svestan da postoji jedna jako velika mogućnost da će još jedan put rezultat biti dobar i da postoji jedna mala mogućnost da neće. I sad, što kaže, sve je u Božjim rukama, jel? Doktorka, pre nego što Savo ispriča kako je otkrio svoj melanom i koliko su važni samo pregledi, da pitamo vas koliko otprilike u Srbiji na vreme otkrivate ovu bolest. Moram da kažem, kao što je ova optimistična priča vezana za terapiju metastatskog melanoma, Udruženje dermatovenerologa Srbije zaista je mnogo uradilo da edukuje svoje dermatologe kako o prosvećivanju zajedničkim i pacijenata i nas samih, evo i Euromelanoma, čiji se nacionalni koordinator, tako pomaganju dermatologa da budu što bolje u svojoj struci, naravno, pacijentima da se na vreme jave i uopšte populaciji da spreče uopšte pojavu melanoma ukoliko je to moguće. Znači, na ponašanje na suncu, isključivo zavisi ponašanje na suncu od nas, a tako, na genetiku ne možemo uticati, ali na ponašanje da ćemo ići u solarijum ili izgoreti, to isključivo zavisi od nas. Kao i roditelja, da na pravi način počnu da edukuju svoju decu na ranijom stadijumu. Zato je i poruka ovogodišnje Euromelanom kampanje jeste vaša prošlost određuje vašu budućnost. Znači, ne samo da identifikujemo faktore rizika, koje su to osobe koje su profesionalno zbog hobija bile na suncu, znači, već i da sprečimo i da edukujemo mlade koliko je neophodno to zdravstveno vaspitanje. Kao što peremo zube svaki dan, tako znamo ako idemo na sunce, koristimo fotoprotektivnu kremu, ne idemo naravno u solarijume i ne dozvoljavamo da pregorimo. Koliko često bi trebalo da se javljamo lekarima što se tiče pregleda kože? Koža je najveći organ, jedini nezaštićen, svi ostali čini se neko zaštićen i malo kožu, jedino možemo samo mi da zaštitimo. Pa upravo u tome jeste neka vrsta nonsensa, jer melanom preko 90% slučajeva se javlja na koži. Znači, on je dostupan pregled. Svako od nas najbolje poznaje svoju kožu i zato mi u vreme i COVID-a i ove epidemije smo insistirali i sada pričamo o samopregledu.
Znači svaka nova promjena, pogotovo kada govorimo o osobama u petoj, šestoj deceniji života, koje liče čak i na neku crnu tačkicu, a nije tu bila prisutna, treba da uputi pacijenta dermatologu da bude pregledana. Zato je, kažem, uvijek i taj individualni pristup, zavisno od toga da li osoba je genetski opterećena, da li je prethodno skidala neke mladež, da li ima veliki broj mladeža. Opet uzrast, znamo da je kod dece prisustvo melanoma jako, jako retka, ali moguća. Znači sve zavisi od samog uzrasta i o, da kažem, i anamnezi, da li je osoba, kažem, imala fotoekspoziciju tokom života, ali samo pregled jedan put mjesečno svakako i jedan put godišnji preventivni pregled i po potrebi ranije. Zato svaki dermatolog treba da porazgovara, i to radimo, sa našim pacijentima u ambulanti, onda kažemo slušajte, znači zavisno od godina očekujemo neke keratoze, ne očekujemo u 70 godina novi mladež. Ukoliko primetite da se ove promjene menjaju, a neki novi mladež javi, dođite ranije pre zakazanog termina. Sao, vi ste kontrolisali redovno mladeže pre nego što vam je uspostavljen ovaj melanom, imali ste i skidanje, a imali ste i genetsku predispoziciju. Jeste, meni je brat u tetke preminuo 99. od melanoma i ja sam zbog te traume koja je bila velika 13 godina odlazio na kontrole i na kontrolne preglede. Tokom tih 13 godina mi je skinuto 10 mladeža. Moj mladež koji je dao prvu dijagnozu melanoma bio na poglavini, 3-4 cm desno od njega sam 10 godina pre toga skinuo jedan mladež koji je bio dobar. Prosto to se desilo 2012. i ja se od tada lečim. Ja sam imao sreće da sam išao na kontrolne preglede, pa je na vreme otkriven taj mladež. On nije bio tako debeo i moglo je da se radi sa njim. Ja sam, zahvaljujući tome, i uspeo da dođem do kliničke studije, gde sam dočekao tu inovativnu terapiju, koja inače je vrlo... dakle, moj melanom je iz 2012. prvi lek za inovativnu terapiju pojavio se 2011. Dakle, prosto imao sam sreće da mi se desilo nekoliko godina ranije, ne bi postojalo kliničke studije. Jednostavno, umro bih mladi i to je bilo to. Kao što su i mnogi ljudi umirali do 2012. 13. 14. godine bez ikakve šanse da se leče, da se bore za preživljavanje. Kako planirate da motivišete ljude da budu pažljiviji prema sebi? Pa evo, mi smo ove godine izdali jednu knjigu, o tome smo pričali. Prošle godine smo imali izložbu fotografija koju smo nosili po Srbiji. Naredne godine planiramo da napravimo puzzle. To smo već smislili, to naš kreativni tim radi, ja se time ne bavim. Dakle, mi pokušavamo da na neke načine koji su, malo, kako bih rekao, interesantniji, utičemo na građane, jer, kako da vam kažem, ja znam da ljudi ne vole slušaju o bolestima, generalno, pogotovo ne o malignim bolestima, to je kod nas još uvek poluproskribovano, i naravno znam da im je dosadno, i nek se ne ljuti profesor Kidorović, ja često to govorim i našim doktorima koji su inače divni, i osim što su mi spasli život, mislim divni su i zato što rade sa nama puno, mi stvarno sarađujemo već godinama, i kad je melanom u pitanju, mi imamo sreće da imamo najbolje doktore od svih bolesti u Srbiji. Tako da, ali nekako, kako bih kažem, ja pokušavam da mi iz udruženja govorimo drugačije nego doktori, da ne govorimo istim jezikom, da ne preslikavamo njih, jer oni ljudi govore tim jezikom nauke, ali ja sam glupi pravnik, ja nisam lekar, i ja pokušavam da onda to malo što pričam da bude onako malo slobodnije, da i mlađi ljudi mogu da nekako bude prijemčivije. Bio sam sa profesorkinom, dobrom prijateljicom, docentkinjom Tanjom Radović, jednom priliku mužicu na tribini, i sad došla neka deca iz srednje škole i sad Tanja priča, sjajno, mislim, sve je to okej, ali nekako, kako kažem, ono kao naučnik, pošto su one stvarno naučnice. I onda ja krenem, pričam i kažem, sve ovo što Tanja priča, to je lepo, ali to ne radi. To je sokrem, kako misliš ne radi? Pa rekao, lepo, vidi ono, znači, ne radi, mislim, to je tačno sve što ona govori, ali mi imamo sve više ljudi koji su na plažama u podne, mi imamo sve više melanoma, mi imamo sve više ljudi, dece u solarijumima, znači, mi imamo situaciju da je solarijum zabranjen za maloletne, ali svi znamo da, što bi rekao doktor Kon, to 100% ne poštujemo. Dakle, imamo situaciju da punoletni građani kad odu u solariju moraju da budu informisani da je to opasno i da daju pristanak, da bez obzira što je opasno hoće da idu u solariju, i znamo svi, ajde da se nalažemo svo troje, znamo da to ne radi. Znači, opet smo na onoj priči, imamo zakon, ali ga baš ne primenjujemo, ali tako? Tako je. Mi ćemo čim prođe korona, dakle, pa prođe letnji odmor, da kažemo da ljudi iz ministarstva dođu do daha, mislim, pošto su izginuli prethodnih godina i po dana, nećemo da ih gnjavimo u julu i avgustu, ali ćemo da ih gnjavimo u septembru i oktobru, boga mi, ozbiljno.
da tražimo da se prvo pooštri inspekcijska kontrola solarijuma, naročito sledećeg proleća, i drugo da se donese pravilnik ili zakon ili koji god da je to pravni akt, da ne ulazim sad u te detalje, po kome će solarijum u Srbiji biti potpuno zabranjen. Tu je profesorka, može da kaže, dakle, solarijum ne donosi nikakvu korist. Tako, on je dokazan kao kancerogen. Znači, dokazan je da ćete dobiti melanom ili neki drugi karcinom, skvamocelorni ili bazocelorni, to je zapravo dokazano. Znači, to nije na nivou pretpostavki. Solarijum nije priprema za more, ali tako? Tako, nije nikakva priprema i ta priča koja voli da se kreće, to je priprema za melanom, upravo tako. Samo hvala, hvala. A ta priča da je to priprema jeste na nivou SPF-a 2 ili 3, znači ne postoji nikakva. I ovo što je Sava rekao jeste jako bitno, da su priče drugačije, da jesu mi možda s ovom pričom suoparni i dosadni. I zato je Euromelanom ove godine, ja sam imala tu ideju da uključim i sportiste, jer morate da privučete ljude koji su već poznati i uspešni, koji su nekako reprezenti i zdravlja, i s druge strane pacijente koji će reći jeste, to je zaista opasno, ali ajte da se ponašamo tako, ali ne da slušate stalno naše suvrparne priče. Zato je još prošle godine, ali nismo mogli da pokrenemo akciju Euromelanoma na pravi način zbog epidemije. Naravno, Vanja Grbić još prošle godine podržao kampanju Euromelanoma. Ove godine po prvi put dobili smo podršku, znamo već tradicionalno je Ministarstva zdravlja, ali dobili smo Ministarstva omladine i sporta koji su shvatili i prepoznali značaj edukacije mladih, znači od najranijeg uzrasta, znači do puberteta, o značaju ponašanja na sunce i prevencije pojave faktički, a tako bilo kog melanoma ili nemelanomskih karcinoma kože sa jedne strane. I pridružilo nam je se i Vaterpolo Save sa njihovim predsjednikom Viktorom Jelenićim i mi ćemo obići tri kampa Vaterpolo Savoza u Srbiji, gde će biti i devojčice i dečaci različitog uzrasta od 12, 14 i 17 godina, i gledat ćemo, evo sad ovo što mi je Sava rekao, da približimo upravo tu priču na dečji nivo i dečji uzrast, ne samo da ih plašimo, nego malo da im objasnimo i da im stvorimo neke zdrave navike. Doktorka, za kraj, kaj da samo onako pošaljemo jedne jasne poruke, vi kao lekar i Savo kao neko ko godinama uspeva da uspešno drži pod, kažemo, da drži pod kontrolom svoju bolest, kada možemo na sunce i koje kreme da koristimo? Pa ja ne bih sad kada možemo u onim, da kažem, pravim intervalima, ja se ne bih vezala čak ni za vreme od 11 do 4, ali tako uvijek bih pogledala UV indeks tog dana, a znamo koji je bezbedan. S druge strane, ne bih ni forsirala toliko samo kreme i fizička zaštita je odlična. Ako imamo, na primjer, šešir sa širokim obodom, naočare za sunce, duge rukave, sad imamo, u današnje vreme imamo i zapravo odeću koja ima ultraljubičasti protektiv faktor, znači koja je mnogo bolje od same kreme, svakako i to, uz fotoprotektivne kreme sa UVA i UVB zaštitom preko 30, odnosno 50, na otvorenim regijama tela. Samo možda neka vaša poruka za one koji su otkrili bolest i koji su u onom sada stadijumu straha koji ste vi imali na početku. Pa mi smo i napravili druženje u najvećoj meri, zato i mogli se družimo. Dakle, ja kad sam bio bolestan na početku, meni su pomagali naši doktori, roditelji, supruga, prijatelji, sveštenici, moj duhovnik, moja psihoterapeutkinja, ali niko od njih nije imao melanom. Dakle, meni je puno pomoglo to što sam se obratio Gospodu i to je nešto što je izuzetno značajno i što moj duhovnik, otac Branko, stalno kaže, reci tamo, mislim, upravo je čovjek. Jako je važno da čovjek ima duhovni mir, da može da živi sa sobom u tim teškim trenucima, jer zaista vrlo je teško kad vam kažu ima to još 3 do 6 meseci. I to veći deo tog perioda će biti pakao, jel? Treba to izneti, treba to preživeti, prosto moraš čovjek, mislim, kao kažem, sa melanomom mora da se živi, imaš melanom u redu, da je loše i sve ostalo, ali sve dok ne umremo, dugo dišemo, mi moramo neko da živimo, znači mora čovjek i u najgorem trenutku kad je da se organizuje 24 sata i mnogo u toku dana, znači meni se dešavalo, pa je bilo najteže, ustanem i kao sad, dobro, i šta ću danas da radim, ajde imam melanom, ajde, agonija što se tiče toga, treba popuniti dan nekako, jel?
Tako da, u svakom slučaju, ono što je jako važno, to je da nam se ljudi javljaju, a javljaju nam se, da mi pomažemo jedni drugima, družimo se, razgovaramo. Naše udruženje ima, nažalost, sve više i više članova. To nije dobro. Ono što je dobro, zahvaljujući ovim terapijama, zahvaljujući našim doktorima koji su tu da nam pruže svu vrstu pomoći, produžava se životni vek pacijenata obolelih od melanoma. Mi to vidimo golim okom, imamo i prvu statistiku, dakle, kroz komisiju RFZO-a koja prati kako inovativne terapije te deluju, kako to funkcioniše. Tako da, ima razloga puno za optimizam. Nije lako, nije jednostavna priča daleko od toga. Dakle, bilo je... Melanom je bio smrtonosna bolest. Mi se nadamo da će u decenijama koji su pred nama on postati hronična bolest. Kod mene je melanom već na neki način hronična bolest, jer ja 6 godina nemam metastaze. Dakle, ja pijem lekove isto kao da imam visoki pritisak. Tako je. Dakle, to je to. Eto, jedina što je nepovoljno sad jeste da moram u 7 sati popijem lek i da ne sam posle toga sat vremena dete. Eto, toliko melanom u ovom trenutku utiče na moj život. Hvala vam što ste bili gosti emisije 15 minuta. Hvala. I vi budite odgovorni prema svom zdravlju. Svi uglavnom imaju pametne telefone, pa uz one mnogobrojne aplikacije pogledajte koliki je nivo UV zračenja pre nego što odlučite da budete na suncu. Pratili ste 15 minuta.